Dobar vam dan, lepi moji i puno lepe moje. Htjela sam danas da vam pokažem jedan recept koji sam nasledila od babe svoje. Dakle, ima sigurno 50 godina, ako ne i više. I za ceo ovaj posao vam trebaju 3 sastojka, dakle treba vam krompir, treba vam luk i treba vam ona ozloglašena svinjska mast. Pravi se tako što ćemo da ispečemo krompir u rerni. To je zapravo jelo, znači nije prilog, nego je jelo i kao takvo se jelo. Ispeče se krompir u rerni, doda se svež seckani luk i to se pomeša, posoli i stavi se svinjska mast. Može se naravno praviti sa zejtinom. Premda kad se pravi sa zejtinom, onda nema onaj šmek koji treba da ima, jer mast ima svoju čaroliju. Nikad prostiji. Sad ćete da vidite otprilike kako izgleda. Treba da lepo operemo krompir. Kada operemo krompir, da ga osušimo i da ga stavimo u rernu da se peče. Sad ćemo da ga osušimo kad smo ga oprali. I da ga stavimo u pleh na foliju da se ispeče. Stavila sam rernu na maksimum. Neću ga pokrivati. Peći ćemo ga, pa ja mislim između 40-45 minuta. Otprilike toliko treba krompiru da se ispeče kako treba. Kad budem videla kad budem onako pretpostavila da je gotov, bušnuću ga čačkalicom da proverim da li je gotov i onda idemo na sljedeću fazu. Oljuštit ćemo luk i kad ga oljuštimo onda ćemo da ga iseckamo na rebarca. Dok nam se peče krompir, mi ćemo da iseckamo luk, ko što vam rekao, na rebarca. Famozna. Iseckali smo luk, znači čekamo da nam se ispeče krompir. Kad izvadim krompir, sačekat ćemo samo par minuta, vidjet ćete, pokreću ga krpom da bi mogla da ga oljuštim, ne sasvim, i dok je onako vreo, sjedini se sa ovim lukom i doda mu se mast. Znači jelo nema nikakvu kiselinu, ništa, samo ove 3 stvari koje sam vam sad pomenula. Prošlo je 40 minuta. Samo da proverimo. Da. Ovo je veliki bi možda. To je to. Još 5 minuta, ajde neka bude. Prošlo 5 minuta. Idemo sa ovim krompirima napolje. Sad ćemo da ih pokrijemo. Pokrili smo krompir da bi mogli lakše da ga oljuštimo. Ne ljušti se sasvim. Znači seče se, skida se samo onaj deo ljuske koji se praktično odvoji sam. A zove se krompir u gaćama. Izvorni naziv je upravo zato što se ne ljušti sve, nego mu ostaju njegove gaće, odnosno ljuska. I fazon je da se što brže oljušti, da bi
što topliji ga pomešali sa lukom. Evo, oljuštili smo sve. Barem ovaj deo koji se dao lako odstraniti, a ni nećemo da se trudimo da budemo precizniji. I sad na ovaj vreo krompir ćemo da dodamo mast. Ja ću reći ovako, recimo, neću više. I so. I sad ćemo to da iznječimo. Opet nisam uzela dobru moram varjaču da uzmem. Kreneš da radiš sa jednim escegom, onda ti posle zatreba drugi i samo mešaš nešto. Evo ovako ćemo da pomešamo sad vreo ovaj krompir sa lukom. I što toplije, to bolje, jer će se ta mast onda lepo rasporediti tamo gdje treba. I evo ga. Naš krompir u gaćama je gotov. Sad ćemo da ga serviramo. Evo ovako. Kao što vidite nisam potrošila svu mast koju sam stavila ovdje, nego polovinu. On se uglavnom jede uz nešto što je kiselo, znači ovo je jelo, nije prilog. Jede se recimo uz barene paprike, uz bilo šta što je kisela salata, šarena, turšija, koja god. I to je vrhunski. Odrasli smo svi na ovome, a ja vam želim prijatno i probajte. Ljubi vas i voli vaša Zorka.